Kako se ti zoveš, momče? Uroš Stojković. Drago mi je, Radmila. Mada me svi ovde zovu Rile. Drago mi je. Ja sam glavna i odgovorna i rukovodim svime što se ovde nalazi. I ne volim iznenađenja. Ljudi koji rade ovaj posao moraju da budu od poverenja i nikako ne smeju da me iznevere. Reci mi, Uroše, kako si se ti uopšte odlučio za ovaj posao u mrtvačnici? Pa, ja studiram na drugoj sam godini medicine. Sve sam ovo već prošao, a čuo sam da je ovo dobro plaćen posao. Pa, dobro ti je ta. Mislim, mnoge ljude taj razlog nije doveo ovamo. Ali, između nas, ti si prvi posle 2 godine koji je uopšte došao da razgovara. Pa ne, kažem vam, sve sam ovo već prošao, čak sam gledao neka seciranja, a moje neangažovanje mi neće platiti kiriju. Ovo će mi doći kao neka dodatna praksa. Znaš, mrtvi ljudi, to su još uvek ljudi. Mislim, neće više da igraju. Ili da stavljaju čaršafe na glavu, u 2 ujutru da ustaju, da plaše naše radnike. Ali ipak moraš da imaš dozu mrtvila. I nikako ne smeš da misliš o poslu po završetku smene. Imaš li ti porodicu, ženu, decu? Ha, ne. Nemam čak ni devojku. Biće za to vremena kad završim fakultet. Dobro, dobro. Bićeš primljen na probni rad, pa kako se pokažeš. Mislim, procedura oko zapošljavanja, ona je mnogo obimnija, ali jako, jako nam fale ljudi. Tako da sam primorana da ubrzam ovaj proces. Dobro, dobro. Uroš, da ti pokažem naše poslovne prostorije. E, ovo je prijemno odeljenje gde se dopremaju svi pokojnici nakon što nadležni doktor ili dežurni zavede stanje smrti. A tvoj zadatak je da potpišeš listu radnika koji je dovezao leš, a naročito da ga zavedete u našu knjigu ime, prezime, pol, godište, vreme smrti i vreme kada je pokojnik dopremljen kod nas. A sada, kako mi to kažemo, sledi prostorija za grubo ulepšavanje. Nakon završene papirologije, leš dovoziš u ovu sobu, gde ga kupaš, briješ, šišaš, pripremaš na drugi svet, da ja nam prosti. Posle toga, na prst desne noge pokojnika stavljaš broj pod kojim je zaveden kod nas. Ali, ostavimo to za kasnije. Ovo je naš nezamenljiv kolega, Dejan Tenda. Dobar dan. Dobar dan. Dejane, dočekao si dugo očekivanu pomoć, mladi kolega, Uroš Stojković. Drago mi. Idem još da mu pokažem ledenu sobu, pa završili smo sa, mislim, obilaskom prostorija. Srećan rad! Doviđenja! Bez njega ništa! Ovo je
pre svega. Posle kupanja pokojnika, smeštate ga u prazno, ups, fioku i čekate da se pojavi neko od članova familije da identifikuje leš. Posle toga identifikator, vrlo važno, obavezno mora da se potpiše u posebnu knjigu. A ako porodica baš želi da preuzme pokojnika i po sobstvenom nahođenju ga odnese u neko privatno preduzeće da ga kompletno ulepšaju, kolega mislim, u poverenju, ponavljanje procedure. Ali ne zaboravite da obučete pokojnika u odelo koje porodica donese. A sad, krenimo na prijavno odeljenje da vam još nešto pokažem. Izvolite. Hvala, Uroše, hvala. Neću zaboraviti. Ako porodica baš hoće pokojnika da preuzme za privatno ulepšavanje, identifikator mora da potpiše poseban list, zovemo ga otpremnica. To vam je gotov slučaj. Cela procedura, moj mladi kolega. Ostalom, vi ste mladi, vi ćete to sve. Ma da. Sami shvatiti. Praksa. Pa, momci! Živeli, momci! Dobra! Dane, mislim, ti se sad dogovori sa malim Urošem oko smena, a ja idem kući, moj poverljivi deki. Arrivederci, momci! Ne, šta se vidim, jel tako? Dejane, čuvaj granicu. Čim si ti baviš? Studiram medicinu, druga godina, ti? Radim u mrtvačici. Imam malo dete, žena mi ne radi, pa se trudim ovako prekovremenim radom da spojim kraj s krajem. Ali, što je dosta, dosta. Za početak ti radi noćne smene, pa ćemo posle da se menjamo. Znaš, naporno ovo i odvratno, jebi ga, navikneš se. Ne pamti kad se posliji put noć spao u kući. Ma, nema problema, ja i tako imam mnogo toga da učim. A noć je pravo vreme za to. Šta je, prpa? Pa i mrtav čovjek prdi, nemoj to da te čudi. Nisam znao da i to može. Pa, znaš li ti da mrtav čovjek sere više nego živ? Ovo sam već tri puta pravo on i dalje sere. Jebi ga, opuštaju se creva koji svi višići, to je normalno. Tri puta je proseka, nekad se to desi po 5, 6, 7 puta, a ti ne možeš onako uneređeno da ga staviš na let. Nego ga okupaš, pa čekaš, čekaš, ako se ko sad 2-3 ponovo nuse, onda je prazan i spreman za fioku. Ajde sad! Vidiš, ja volim da se upoznam sa čovjekom koji mi dođe u gosti. Ovo ti je Danilović Petar. Kod nas je poznat kao broj E207/96. I nemoj da se trudiš da ukapiraš te brojeve, jer ni meni to nije pošlo za rukom, onda se već 5,5 godina. Jebi ga ne idu hronološkim redom, nego nekim poznatim samoupravom. Recimo, prvi sledeći je E196/96. Ludilo! Vidiš dalje, kad kupaš vaš prvi put, počinješ od nogu,
a završavaš s glavom. A kad si tu proceduru prošao već jedno 5-6-7 puta, onda pereš samo one delove tela koje cure. Bilo da su rane, bilo da je nos kroz koji svaški izlazi, bilo da je dupe, bilo da su usta. Češ da probaš? Pa jednom ću morati. Hajde, daj. Vidiš, sine, dobar vojnik mora da bude spreman na svaku situaciju. I u slučaju mira i u slučaju rata. Za vreme Drugog svjetskog rata gledao sam drugove kako mi ginu. Padali su pored mene kao snovi. Jedan metak i ostane samo nepomično telo i gomila sećanja na trenutke provedene sa njima. Ali sećanje ne mogu da ti vrate voljenu osobu ili prijatelja. One služe da ti olakšaju shvatanje njihovog nestanka i opravdaju smisao života. Zapamti ovo što ću ti reći. Telo nikada ne možeš razdvojiti od duše. Ali dušu od tela možeš. Bićeš ti, tati, dobar i hrabar vojnik.
izvini koleginice. A kakve smo mi to kolege? Pa ja sam tu iz čitaonice, na drugoj godini sam medicine, a vidim i ti tamo učiš, pa sad to kažem... Super, super kolega, stvarno žurim, nemam vremena. Samo dva minuta, molim te. Dobro, imaš dva minuta. Prvo, ja sam Uroš. Danijela. Bravo. Dobro, Uroš, imaš još minut. Dobro, dobro, ti 10 sekundi tretiraš kao minut, ali nema veze. Ne može da stane sve u minut, ono što hoću da ti kažem. Posmatra te već duže vreme i više si mi nego draga. Osjećam neku povezanost između mene i tebe. Mislim, nikad te nisam vidio da se smeješ, tamo si nesrećna, tužna. A i ja sam takav, pa sam mislio... Mogli bi nekad da se, ono, zajedno smejemo. Slušaj, pošto se ja ne smejem, to znači da imam jako dobar razlog za to. A ti ako hoćeš da se smeješ, imaš ove devojčice, ima ih 100 unutra koje se smeju non stop. Ili nabavi psa ako ti si usamljen. Ostavi mene na miru. Da, znam, ali neko ti se sviđa ili ne, nema tu mnogo filozofije. Tačno, neko ti se sviđa ili ne. Čovek koji se meni sviđao je poginuo, zato sam ja osuđena da budem sama i ostavi me na miru. Iduroše, ja odo, ti samo polako, ako bude bilo kakvih problema, zove bez ustručavanja, ovo ti moj telefon i noći plati je. Hvala, deki, neće biti nikakvih problema, bar se nadam. E, reci dva put. Jedino što može da krajem malo pokoje učenje, danima već nemam koncentraciju uopšte. Znaš šta, veruj mi, ja bih pre učio i fiziku, koju sam uvek mrzao najviše nego što ovde nadgledam ove leševe. Ali, šta je, to je, snađi se ti, budući doktore. Vidimo se, deki, ajde, briš, čeka te tvoje drage. Lep te neko čeka kući. Ali večeras će mi dočekati. Vidimo se, Marta. Ćao. Svesno i namerno uništenje tuđeg ljudskog života je ubistvo. Ako bilo koja od ove dve važne komponente, dakle svest ili namera, nedostaju, izvršeno delo u sudsko-medicinskom smislu se ne može kvalifikovati kao ubistvo. Ukoliko izvršilac ubica nije svestan dela koje čini, onda to ubistvo ima karakter prividnog ubistva, ako pak izostane namera, onda se radi o smrtnom zadesu. Jesi razumeo? Kurac moj, ti si razumeo. Ubistvo može biti izvršeno mehaničkim sredstvima, tupa, povreda, oruđe, nože. Samo ubistvo. Svesno i namerno uništenje sopstvenog života je samo ubistvo. Svesno samog postupka i posledica koja će iz toga proisteći. Namera da se delo učini, sam postupak, čin lišenja sopstvenog života, tri su osnovne kategorije samoubistva. Ubici samoubistva su samoubilačka predispozicija i samoubilački motiv. Samoubilačka predispozicija je koherentan skup kako nasleđenih, tako i stečenih psihofizičkih osobina kojima je umanjen životni nagon. Vidi sliku 9. Naravno, goste su ovde uvek dobrodošli. Ti mora da snu? Da, ovo mi je sedma noć. Sedma? Kad dođe 107, onda može da kaže da si negde stigao. Kako se zoveš? Uroš. Ja sam Mirko. Drago mi je. Ovo, znaviš? Boriš. Drago mi je, znaviš. Ja, pa šta je bilo? Udavio se Ati, jebke. Sve je to besno i pijeno, pa kad počne da se kupa jutri ujutru, brzo da tako da... Pa što ti se kao nikad nisi kupao noću, a?
Nikad. Ja se ne kupam ni po danu. Ti ne vero. Osjeća se da... Ti mi nešto priča o higijeni. Ajde, ne sebi bojam, daj te papire da vagaš, a ne, posle idem na picu. Ajde. Evo, ti piši. A mi ja zapišem? Evo, tu. Evo, tu. Gdje brat zapio? Ovo. Nije baš hemijske, a? Evo ti moja napoklon, vidi. A vidi, sad druge strane imaš i gumicu, pa ako nešto pogriješiš, možda ispraviš. Hvala, hvala. Nema frike. E, je li to sve? Što s nas tiče, jeste. Ti valjda znaš dalje šta ćeš raditi. Da, da, znam. Aši. Idemo mi, brate, a ti samo lagano. Okej. Okay. Hvala, momci, vidimo se. Ćao. Ćao. Joj, ti moraš te dovaljio da razjebavaš. Ajde, on ne čuje ništa, gdje da svi. Kupaš se nagi, a? Epa, Ivice! Da počnemo. Kako je to spavanje na radnom mestu? Koliko je sati? Reći ti da kreneš kući, gotova ti smjena. Lano sam zaspao, tako da nema da verujem. Šta ne možda veruješ? Bilo posle tokom noći? Da, dovezli su nekog daljenika. Samo to ništa drugo nije bilo. Znači, snašao si se? Da, nikakve probleme nije bilo. Aj sad, idi, ja preuzimam. Idem, barem, ej. Vidimo se. Vidimo se, mani. Okej. Okay. Ćao, Riki. Ćao, ti. Izvini kolega, samo nešto da te pitam. Put se drža. Znaš ono Danielu što sedi u čitovnici ispred mene? Znam je. Jel si je viđao možda ovih dana? Jesam, baš jučer sam, nije mnogo zadržavao u čitovnici. Okej, okay, ništa. Hvala, vidimo se. Thank you.
znam da ti je teško, ali moraš biti ja. Ovo je prva smrt u tvojom životu. Normalno da je šokan. Ali svaku smrt moraš junački da prihvatiš. Pa znaš i sam da nismo vezivali žuću. Istrčao je na put i jednostavno vozač nije mogao da se zaustavi. Ajde. Oprosti se sad. Lepo. Od žuće i pokopanja. Dobro, sine, pa ne možeš ga povratiti u život. Ovo je granica koja će vas uvek razdvajati, ali daj uspomenu, sine. Tako ćeš uvek moći da budeš pored njega. Ano, čekaj, sine, sad će tata. Stigli smo. Oko gre. Kako, otkud? Ti nisu javljali naše, ja dolazimo. Ne, niko još nije javljali. Ali da, kako je to pizzu koju smo mi kupili danas, a mi samo radimo. I telefon mi je teško da okrenu. Nije ni važno. Uda mi sad pravno baš ti. Hoće. Ja se šarni ovde, a da bježimo. Danijela Bošković. Ja, isekla vene. Gdje ću vas? Ne To mi je bilo koleginica. Žao mi. Sam ja shvatio zbog dječka. Napisala opušteno pismo, opurila kargu i sekla venu. Jebike. Kuki, evi kasnije uvijek dođe neko koga smo poznavali ili neko tko nam je drag. E tada rutina posla gubi svaki smisao. Znaš, ponašaš se kao da nikada pre nisi video leš, kao da razumeš, kao da si zaboravio sve vezano za posao. Drži se, hajde završiti papirima, čekam pismo. Važi, važi. Poslednji put kad sam je video, bila je sta slomljena. Da sam samo znao šta je se vrznuo po glavi. Ne krivi se, Miloš. Sudbina je svima na vlast dana. Ne možem je mijenjati. Idem ja do toaleta. Mogu ikako da ti pomognem? Ne, ne, ne. Samo moram da se borim sa svojim demonima.
Samo polako. Zaista mi je žao, Bruši. Hajde, vidimo se. Hajde, čurde. Ti opet duvaš? Moram, brate. Stres. Kakav sad stres? Nije se tebi ubila drugarica, jebo slike. Pa nije, jer ja nemam drugarice, razumeš? A da ih imam, ko zna šta bi bilo. Nemaš jer se učaurio. Niđe ne izlaziš, pa je normalno što ih nemaš. Znaš šta, tu si upravo. Umesto da vozim cice, ja vozim maševovati. A i to je stres. Pa stres na stres kad odaš, a da poludiš. Ao, jao, jebo te, jebo to. Ajde, ajde, na seri više, ajde. Ješta. Ti neki nervozan čovek, jebo ti. Došao sam da identifikujem svoju ćerku i da je poslednji put vidim. U ovo dobro ste došli. Pa dobro. Hajde, pođite se. Nisi stigao da je okupan. Malo pre se dovezi. Znam da nije običajno da sad dolazi, ali nisam mogao da izdržim. Daniela mi je jedino dete. Sve u redu. Evo, samo ću ti mi ovdje potpisati. Tu. Tako. Dajte mi vašu ličnu kartu, sve još neke podatke da uzmem. Šta ću ja? Sada sam bez mog deteta. Morate biti jaki. Mi još ovdje potpišite, tu. Nema goreg bola. Bola bog. Kad izgubiš dete. Primite moje saučešće. Zamolit ću te samo jedno. Ovih dana treba da prevedem porodičnu grobnicu sa moga oca. Pa dok to sve ne obavim, da li možete telo zadržati još neki 20 dana? Nije nikakav problem. Uopšte nisam spreman na ovo sve. Nema nikakav problema.
Biće to u redu. Hvala vam, momak. Hvala na razumevanju. Kako naći, momak? To je najmanje što mogu da učinim za vas. Priđenje. Priđenje. Sad više nemaš razloga za brigu. Ja te čuvam. Radim do 8. Vraćam se odmah posle. Kući. Slušaj malo radio. Ti ne bude dosadno. Čas. In the same antique way, I fall in love again as I did then. Deep in the dark, your kiss will thrill me like days of old, lighting the sparks of love. Budinje! Ujebote. Opet sam zaspao. I opet si imao mirnu noć, jeli? Ma manje više. Doveze su jednu devojku koju znam. Iz čitalnice, iz Saklavena. Ujebote. Mislim, žao mi uopšte. Ma šta je tu? Sama je tako htjela.
Nisam stigao ni da je okupam jer je njen otac odmah preuzeo telo i dao privatniku. Znaš kako, možda tako i bolje. Mislim, ako si već znao neka taj deo posla odredi neko drugi. Da, da, ja sam to isto pomislio. Opremnica o preuzimanju tela ti je dolo Fioci. Idem. Okej, okay, ništa, idi odmah. Vidimo se, Eki. Vidimo se, javi se samo Riletu, molim. Hoću. Vidimo se. Stigao sam. Kupio sam neke špagete. Da jedem, jednom se istušim. Da ću da ih spremim. Dolazim za 5 minuta. Nisu baš nešto ispale, ali ne zamaram ti što nisi probala ni malo. Moram da idem do grada na 2-3 sata, vratit ću se brzo. Opet ću sudove kad se vratim. Ćao se! Dobar dan, tetka Rado. Dobar dan, Uroše. Kako ste? Evo, nije loše, kako si ti? Pa, nije loše. Parfem, moj uobičajen. Omiljen, ja? Da, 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 tako je. A evo ga tu je. Kako su kod kuće vaše? Nije loše, kako su tvoji? Dobro, starački. Koliko? 4050 dinara. Evo, izvolite. U redu je? Hvala. Doviđenja, prijatno. Kao Salivena. Prelepa si. Danas im je tačno 15 dana kako su zabavljali još toliko i bacili smo prvi mesec pod noge. Šta? Joj, nisi zaboravila. Ovo mi je omiljeni, hvala ti. Ljubavi moja. Samo da nam uvijek ovako bude. Oh.
Kako mi je bilo dobro, sinoć. Ne znam kad sam se zadnji put osjetio tako ispunjeni. Spavite, ja moram da idem. Spremno za posao. Felgacin, tableta 400 mg. 400? I dermatagon mast. I mast. Izvolite. 2650 bi bilo. Tablete 3 puta dnevno, na 8 sati, a mast na prethodno očišćeno mesto 2 puta. Okej, okay, hvala. Doviđenja. Doviđenja. Kako si ti zoveš, mala? Ja sam Mirka, a ti? Ja sam Jovan, mala. Hoćeš da plešemo? Pa dobro, mi plešemo. Cijeli dan i noć mi plešemo. Cijeli dan i noć. Mi plešemo. Cijeli dan i noć. Ćao, deki. O, ćao. Opet si igraš, jel? Jebi ga. Čuje ovaj, zvate neki Mirko Bošković. Kaže da je otac ove tvoje drugarice Danijele. Dobro, i šta je rekao? Pa raspituje se Danijelinom telu. Kaže da je napravio dogovor s nekim ovde da telo stoji kod nas na ledu dok on ne sredi neke papire za porodičnu grobnicu. I sad je sve to sredio i zakazao sahranu. A mu kaže da to mora biti neka greška, jer je po papirima njeno telo već preuzeto s njegove strane. Tako je, i šta je ispalo na kraju? Znaš šta, mnogo si iznervirao. Kaže čak da će dođi u tvoju smeru da se to razjasni, daš. Pitao me kako se zove mama koji je radio turač kada je on našao identifikaciju i ja mu rekao. Tako da će vjerovatno doći nešto te smara, ali ti imaš otpremnicu, ona ti je najvažnija. Pravo si. Pa neka dođe ako hoćeš slobodno. Važi, vidimo se, ti me zove ako se bilo šta iskomplikuje. Ćao. Ćao, Leki. Ćao. Halo? Gde si, Rome? Uroš ovde. Da, doktor. Slušaj, treba mi je u taminju i igla od 0,6 mm. Nema veze, nema ko... Ma koliko god da košta. Slušaj, za koliko to možeš da mi doneseš? Na poslu sam. E, ajde, ako stigneš za pola sata, dajem ti glavu više. Dobro za sat. Ajde, molim te. Okej, okej. Ćao se.
Gde si bre? Pičku mater, šta me zoveš preko moga da pričamo o drogama, bre? Znaš da me Murija prisluškuje? Ej, brate, ne paranojiš i molim te. Murija nema pametnija posla nego tebe da prisluškuje telefonom. Osim toga je u tamim nije droga nego lijek za srce. Pa ljudi se bre danas pucaju sa vodom bre od prokovanog graška bre, a kamo je sa autominom, znaš koliko je već na tržištu? E, da ga pomešaš sa speedom, dobiš garantiju. E, brate, ja se ne radim već 3 godine i ne treba mi za fiks. Jeste, šta radi ti slabo čuka pa si uzao malo da se potpomoneš, a e, ajde, ajde, molim te, nemoj da sereš, nego daj mi robu, evo ti kinta i pali, ajde. Dobro, bre. Nego, imam glavu preko, stigao sam za 40 minuta. Naravno, ne drži svoju reč. Ajde, dobro, hvala ti. Nego, zašto će došli ta, bre, taj otanu? Vedi svoje posla, molim te, ajde, pali. Pa, pravo si. Vidimo se. Ćao. Alo bre! Pisao nekakvu otpremnicu o preuzimanju tela moga deteta i da ona nije kod vas, nego kod mene. Pa sam došao da vidim što se to ovde dešava. Kolega je novi, ne zna baš puno u poslu. Sve je onako kako smo se vi i ja dogovorili. Vaša ćerka je dola, ajde pođete sami, pokazat ću. Centralne gradske mrtvačnice, ako bi mogli iz centralne gradske mrtvačnice da pošaljete jednog doktora. Čovjek je došao da pogleda ćerku pred sahrani i prosto je se srušio gušeći se. Misli da je srce. Da, Uroš Stojković. Okej, okay. Samo požurite, molim vas. Doviđenja.
preminuo je. Doktore, je li srce u pitanju? Ja sam inače vaš budući kolega, pa me zanima da li sam bio u pravu. Ne znam. Autopsija će to pokazati. A šta ti radiš ovde ako si ikako kažeš budući kolega? Radim. Na drugoj godini sam medicine, stanujem privatno, pod nečega moram da plaćam rentu. A rad ovde mi samo jedno iskustvo više. Kako ti kažeš, mada ne vidim kako iskustvo više. No, nema ni veze. Doći će uskoro policija da uzme tvoju izjavu. Mi smo ovde završili. Idemo. Doviđenja. Doviđenja. Šta mislite o ovim? Ne znam šta ti kažem, ali tako hladno i smirno priča, čovjek mi umro rukama. A da ne pričam o facijalisu kod pokojnikima, taj čovjek je prošao kroz ogromnu bol. Sam infarkt, takav facijalis ne može da napravi. Sve slikano, inspektor. Ajde, mali, nastavljaj. I onda se on uhvatio za grudi i pao pored mene. Gde je tačno pao? Pored fioka. A kako se premestio do vrata? Pa, on je pao jedan put i ja sam pokušao da ga dignem, pa me je zaneo do vrata. A od fioka do vrata ima najmanje 2 metra. Ne vidim kako je mogao toliko da ti zanese. Pa ja ne vidim kako se sve ovo okreće protiv mene, kažem. Pao je jedan put. Ja sam počeo da ga dižem, dok je padao drugi put, pao je pored vrata i sam počeo da mu pumpam srce, ali vrlo brzo izgubio svest. Jako neobično i mnogo nelogično, ali dobro. Autopsija će sve pokazati, a ti budi spreman da se odazoveš na razgovor čim te budemo kontaktirali. Vedo, ali ne vidim zašto kad sam već sve rekao. Možda jesi, a možda i nisi. To sad ne bih znao tačno, ali mi se čini da je ovo samo jedan od razgovora koje ćemo imati. Samo sledeći put ćeš ti doći kod nas, pa ćemo se družiti na našoj polovini terena. Ovo je moj lični broj. Znam da će ovo da ti zvuči kao otrcana fraza, ali ako se ičega setiš, što nam sada nisi rekao, javi se, bolje ti nama da se javiš nego mi tebi. U redu, inspektore. Glušević, piše ti na karti, a ti mene možeš zvati slobodno, inspektore. Lako noć, Stojković. Doviđenje. Doviđenja. Mali je mnogo mutan. Ima nešto izopačeno u sebi. Na šta tačno mislite? Pa ta sva njegova smirenost i ta nagla samoodbrana. Kad je rekao da se sve okreće nešto protiv njega, govore nešto o njemu. Mislite da ima njegove odgovornosti? E, moj sinko, 20 godina u službi je veliko iskustvo. Mogu da namirišem laži kad se jasno ne vidim. A ti ćeš sutra da odeš i da se raspitaš koji je doktor ustanovio smrt, pa ćemo i njega da posetimo. Moramo i njega da posetimo. Hoću, inspektor. Bio mi je tvoj ludi otac i hoće da mu se vratiš. Rekao sam mu da ti je sa mnom lepo i da ćeš ostatak svog života sa mnom da provedeš. Ne brini, više te neće. Neće te više uznemiravati.
vreme, moj mili. Da? O, zdravo, Uroše. Rile, šta radiš, a? E, spavam. Vidi, s obzirom kroz što si prošao sinoć, rešila sam da ti dam nekoliko dana slobodno da se odmoriš. Dejan će te pokrivati za to vreme. E, hvala ti, Rile. To je baš dobro od tebe. Nije to sve. Dejan ima nešto za tebe. Pa kad se rasaniš, ti ga prvo pozovi, a onda se otpeljaj do Dejana. Okej, javit ćemo se. Arrivederci, momci, živeli. Važi. Hajde, šampione, vidimo se. Ćao. Hajde. Ćao. Dobro večer, srećan rad. Hvala, Luki, gdje si, Luki? Činiš? Ništa, reče mi Rila da se vratim na tebe, imaš nešto da mi daš. A da, čekaj, pođi sam. Pođi. Izvoli, ovo je za tebe. Šta je to? To ti je ulaznica za večerašnje otvaranje nove diskoteke Mystic. Uz nju imaš 4 pića gratis. Hvala, ali nisam baš sad za to. E, šta lupaš, bre, to je baš ono što ti treba. Dobra zika, malo pića žene. Ako imaš već neku povedi, ulaznica važi za dvoje. Pa imam ja neku ribicu. Pa što se ne hvališ? Ma nije ništa ozbiljno, ono je kao trut. Samo sedi kući i pilju glupi televizor. E, onda idi sam, tamo ćeš sigurno nešto nahvataš. Pa da znaš. U pravu si. Hvala, deki. Vidimo se, Uki. Vidimo se. Ćao, deki. Dobro večer. Dobro večer. Pozivnicu, ili imate? Na spisku. Na spisku, šta imate u torbi? Može. Izvolite, može. Može. Vi? Da. Ste njoj, njoj ona zelena. Da, Katarina. Na spisku, da. Imam pozivnicu. Pozivnica. Samo malo, gospodin sa pozivnicom. Može, izvolite. Zahvaljujem. Naočare samo, naočare, molim te. O, aha, dobro. Nemoj da me jebete, mislim. Šta ti ovo?
Stavi čašu vode. Sa ledom. Izvini da te pitam nešto. Kako to da od cijelog kafića ja samo tebe vidim? Pa znaš kako kažu ljudi kad me vide jednom u životu, posle toga više ništa ne vide. Tako kažu, a? Pa tako kažu. Ja sam Uroš. Ja sam Višnja. Drago mi je. A šta pije Višnja? Pa mogla bi isto što i ti. Jel može za gospođicu jedno malo pivo? Hvala. Epa, Višnja. Pa Uroše. Živeli. Živeli. Visi cane, care, šta ima? Emoj za, utopio si robu, a? E, svaka čast, slušaj sad, pazi, iskombinuj to s onim parama što si dobio. Aj, cane, izvini, imam drugu liniju sad. Ajde, crnit ću za 5 minuta. Ajde, čao, čao. Utosine. Pa, dobro, a? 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 Lako noć, prijetno. Doviđenja. Lako noć, prijetno. Bilo mi je mnogo dobro. Kao da sam se odjedanput probudio iz nekog mrtvila. Čime se baviš? Studiram arhitekturu, ali nešto mi slabo ide. A ti? Medicinu. Samo studiraš medicinu ili nešto radiš? Samo studiram medicinu. Stigle su moje metalne kočije. Nadam se da je broj telefona koji si mi dao stvarno tvoj broj. Da, broj telefona koji sam ti dao je stvarno moj broj. Ništa, kad se vidimo? Uskoro. Ok. Ćao. Ćao. Da? Zaboravila sam da te pitam kako se prezivaš. Stojković. Ti? Lepenović. Epa, gospođice Lepenović. Želim vam slatke snove. I ja vama, gospodine Stojković. Ajde, ljubim te, malecka, čujemo se. I ja tebe. Ćao. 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 Tell me what it is that is a-troubling you. Oh,
I know they say the early worm catches the worm, but I wonder if what I'm doing here is worth all... Šta je? Samo sediš tu, nigde se ne pomeraš, ja radim po ceo dan. Slušaj, Daniela, prevario sam te. Ja me čuješ, bre! Prevario sam te! Ne ide nam baš najbolje u poslednje vreme i... Rešio sam da okončam ovo mučenje. Tako je najbolje za oboje. Znači, idemo sad... Idemo sad da spavamo, a sutra ću da ti ja pomognem oko iseljavanja. Beži od mene! Veštici jedna! Doktore, stigla kapica. Baš ti hvala, deso. Hvalim. I ja, valj, ti baš znaš da me vratiš u život. Nemojte tako, doktore, to valjda ume jedino vaša žena. E, deso, ti znaš da ja bez tebe ne mogu. O, doktore, to uvek kažete kad vam je žena na putu. A običnim danima me ni ne primećujete. Deso, nisam ja kriv zbog svoj životnog statusa. Bio sam mlad. Sada i svoje kože ne mogu.
Ma sem tove, ti si udata koliko ja znam. Pa što da budem bolje od vas? Mada mene ništa ne sprečava da budem blizu vas. Da se ovo postaje filozofska tema. Ovako možemo do sutra. Nego, kroz ove dalje, sigurno se stvorila gužba. A kad završimo smenu, volim te na jedno lepo mesto. Jo, doktore, sva vaša lepa mesta sam ja već videla, sumnjam da možda mi iznenadite. Ja sam jarac u horoskopu, sa mnom nikad ne znaš na čemu si. Doktore, vi ste samo jaki na rečima, u praksi ste manji od makovog zrna. Ali, isto tako i slatki da mi dođe da vas pojede. E, soku, polako se izliva nežnost i noć je pred nama. Hajde, prozovi dalje. Doktore, držim vas za reč, da ne kažem nešto drugo. Lepenović! Ja sam. Uđite. Hvala, sestro. Dobar dan, doktore. Dobar dan. Recite mi šta vas muči? Pa jutros kad sam se probudila, ova neka alergija svuda po telu mi se pojavila. Alergija, kažeš? Da. Višnja, tako beš? Višnja, da. Višnja, reci mi, čime se ti baviš? Ne radiš negde? Ne radim, studiram. Sačekat ćeš malo ispred u čekaonici. Dok ja ne pozovem kolegu, on je sjajan dermatolog. A recite mi, doktore, je li ovo nešto ozbiljno? Ne bi da nagađam. Meni se čini da nije baš bezazleno. Ali najbolje je da dođe kolega i to proceni. U redu, sačekat ću, hvala. Deso, deso! Kako je to? Blizu da je alkohol. Ju, šta je, ima da neko zaradno? Deso, ovo što se višnji pojavilo, zove se mrtvački osip. On se javlja kod osoba koje su imali bliske kontakte sa leševima. Znači, ova mlada devojka ili je nekrofil, ili je bila u bliskom kontaktu sa nekim ko to jeste. Da li moguće se tako nešto dešava? Zove policiju da hitno dođe, pa neka oni vide šta će. A višnju mi vrati da porazgovaramo dok oni ne stignu. Odmah, doktora, odmah. Inspektor! Šta je, bro? Inspektor, kako je vreme napolje? A što pitaš, da nećeš u grad, ideš možda? Pa sve zavisi od vremena. Od vremena zavisi. Zapamti, za tebe se vreme uvek mrači i oblači, jasno? To Gospodića nema nikde. Nemoj da priča. Nema više. Ali evo ovaj kolega. Aha, kolega moj. Zdravo, inspektore. Zdravo, kolega. Stigao je izveštaj patologa za Božović Mirka. Dobro. Ubrizgajmo je u vrat, eutamin. To je prouzrokovalo zaustavljanje srca. Eutamin, ne? I to nije sve. Dobili smo poziv doktora Mićića. Dom zdravlja Vračar. Tamo se nalazi devojka koja je imala seksualne odnose sa nekrofilom. Doktor je saznao ime, on se zove Uroš Stojković. Isto kao naš doktor Stojković. Ovo postaje sve interesantnije. Idemo odmah. Idemo. Kunem vam se da nisam znala. Izgledao sasvim normalno i nemam nikakve veze sa mrtvacima, Bože svašta. Nema Bože svašta, nije ovo ovde crkva. Mi ćemo sve to ispitati. A ti očigledno ne znaš da je tvoj dečko Uroš nekropili i da je pri tome osumnjičen za ubistvo. A ti ili si uvučena njegovom tom suludom igrom u sve to, ili si potpuno ravnopravan igrač. Istraga će da pokaže. Znaš, kad se setim kako je sve to počelo, iskreno, ovde nešto osetim, prodrlo mi se srce, ali promenila si se. Mnogo si se promenila. Ja sad imam devojku i prema tebe ne osjećam više ništa. Mislim,
osjećam i dalje fizičku privlačnost. I dalje sam ti seksualno broj jedan, ali... Ne znam, jedino ako hoćeš da budemo ljubavnici. Ili tako nešto, ali moraš da se preseliš. Ako bude poželjala da dođe ovde u stan, šta da joj kažem kad te vidi? Mislim, ne verujem da će ona to baš razumeti, taj naš odnos. Uhapšen si zbog ubistva Mirka Boškovića. Verovatno si odgovoran za smrt ove pokojnice koju čuvaš u kući. Ma nikog ja nisam ubio. Vodite ga! Vodite ga! Da je odgovoran za devojkinu smrt? Ništa ja ne mislim. Ja samo znam da je leš koji se nalazi u njegove kući star sigurno mesec i više dana. I znam dobro, nažalost, da će on uskoro opet biti među nama, jer je zakon na njegovoj strani. To ja znam.